mi sada nastavljamo dalje sa našim najavljenim temama. Fondacija TRAG 16. godinu za redom dodelila je Virtus nagrade za filantropiju preduzećima i pojedincima koji su tokom prethodne godine činili dobra dela, pokretali i podržavali filantropske inicijative i tako doprinosili razvoju zajednica u kojima žive i posluju. Ovog jutra ugostit ćemo dvoje dobitnika Virtus nagrade. To su Sandra Tomić, dobitnica specijalne nagrade za individualni doprinos smanjenju siromaštva, i Nikola Stojković, dobitnik specijalne nagrade za individualni doprinos zaštiti životinja. Dobro jutro vam želimo oboma i hvala što ste došli u jutarnji program. Dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Hvala. Sandra, možemo prvo o vama, o vašem radu, da vas predstavimo. Čestitamo kao prvo na nagradi i te kako je važna. Jeste, hvala i na gostovanju i prilici da opet promovišemo filantropiju. Znači, dobitnica sam od TRAG fondacije Virtus 2022. Individualni doprinos smanjenju siromaštva. Sin je dobio isto nagradu za individualnog filantropa. Tako da sam, ja to uvek kažem, ja ponosna na njega, on na mene, zajednica na nas. Da. Inače, oboje se bavimo humanitarnim radom dosta dugo. On uz mene od malih nogu, naravno. Tako ste ga vas pitali od malih nogu, je li tako? Tako da trudimo se što više da pomognemo. Imamo udruženje iz drugog ugla Veternik. To je udruženje osoba sa invaliditetom, socijalno ugroženih porodica, porodica sa troje više dece, hemofiličara, volontera i aktivista. Znači, glavni cilj je ono da obezbedimo osnovne životne namirnice, da se družimo, da higijenske pakete, pomagala, znači bukvalno sve što je potrebno. Da im pomognete, naravno, u svakom smislu. Koliko vam pomažu ljudi i okruženje u svemu tome, svojim donacijama? Pa zajednica se budi. Nije probuđena, ali se budi. Polako, dobro da se budi. Jeste, jeste. Imam sreću što imam dobar tim za sebe i tu su svi za nas, tako da ono što god treba, jedne druge povlačimo i to sve funkcioniše. Kad radite nešto od srca, to sve super ide. To je najvažnije. Vidi se po vama da definitivno sve radite sa ljubavlju, pogotovo kad je humanost u pitanju. Vi ste dobili nagradu za zaštitu životinja, ali tako i time se bavite. Pa evo da krenemo od toga, da krenemo možda i od problema kojih se najviše tiče kada pričamo o životinjama. Tako je, pre svega hvala još jednom na pozivu. Moja nagrada je specijalna nagrada za individualni doprinos zaštiti životinja i velika mi je čast što sam je baš ja dobio, jer sam uložio veliki trud prosto od malih nogu. Prvog psa spasao sam sa 8 godina i kasnije je to krenulo spontano samo od sebe. Moja ljubav je nekako preovladala da nastavim tim putem. E sad, što se tiče problema napuštenih pasa, to je jedna stvar o kojoj je potrebno da se što više priča i prosto ovo je jedan dobar način da podignemo svest građana i da vide da je potrebno spašavati napuštene životinje, jer prosto tako pomažemo i njima, ali i celoj zajednici da bi smanjili taj problem napuštenih pasa. I eto, prosto moram da kažem da apelujem zapravo na ljude da pomažu napuštenim životinjama, jer oni nemaju nikoga osim nas. Da, vi kažete sa 8 godina ste prvi put spasli psa. Možete li da nam izdvojite neki podvig kojim se posebno ponosite? Naravno, mogu. Bilo je tu i invalidnih pasa i, na primjer, jedan pas sa tri noge. To je jedna posebna priča koji je spašen u Crvenki, gde sam ga ja otišao po njega. Niko, naravno, drugi nije hteo da ga spase, a on je imao samo tri noge i veoma teško se snalazio po ulici. Tako da sam ja otišao po njega, smestio ga kod mene, obavljeni su veterinarski pregled i sve urađeno što treba, i on je udomljen, znači, u inostranstvo, gde sad živi jedan lep život i gde je zaboravio na sve one ružne stvari koje su mu se događale. Moram da kažem da nije ni malo lako, ali uz podršku cele zajednice i dobrih humanih ljudi nekako uspevam da pokrivam sve troškove. Eto, važno je da je pas sad u bezbrižnom okruženju. E sad, interesantno je to što ste rekli da ste sa 8 godina spasli prvog psa. Možete da se setite kako je to izgledalo? Naravno, naravno. To je sad malo i jedna emotivna situacija, jer skoro me baš taj pas napustio. Doživao je svojih 13 godina i zvao se Bleki. Znači, to je izgledalo tako da sam ja bio na nekom obližnjem igralištu sa još nekoliko dece, gde je neko ostavio nekoliko štenaca. Oni su bili svi šareni, slatki, drugačiji i udomljeni su odmah, a taj mali, potpuno crni, je ostao sam i sva deca su otišla, ja sam ostao sam s njim,
Tako da sam odlučio da ga povedem kući. Dobio je ime Black i evo sve do sada, do pre nekoliko nedelje, živeo sa mnom. Nažalost, od starosti je uginuo i odneo je sa sobom, da kažem, jedan deo mene. Ali prosto ostaće mi uvek u pamćenju i nikada ga neću zaboraviti. A to odrasli ste uz Blacka i on uz vas, da, naravno, divna priča. To su divne priče, naravno, i divno je odrasti uz psa. Koliko vam znači ova nagrada? Vi ste na porodičan način dobili, možemo tako da kažemo, vi i sin zajedno. Tako da to jeste jedna porodična stvar. Rekli ste da je on i odrastao uz ideju o filantropiji. Pa eto, da li ste ponosni na ovo što ste postigli? Pa jesam. Stvarno, ovo je stvarno prestižna nagrada i jako će značiti, prvenstveno zbog udruženja, zbog naših članova. Znači, je li potrebna pomoć svakodnevno, u finansijskom smislu, u volonterskom. Tako da, stvarno se trudimo, ne znam, postićemo valjda sve što smo zamislili. Dosta toga imamo u planu ove godine. Vidjet ćemo, nadam se da će sve biti u redu. Ova nagrada nam je samo još jedna odskočna daska da idemo dalje, da ono, što jače i što bolje. Tako je, što jače i što bolje. Kako mogu da vas kontaktiraju ljudi koji eventualno mogu da vam se pridruže, da pomognu, da li u finansijskom smislu, da li volonterski? Pa, mogu preko društvenih mreža, znači na svim društvenim mrežama, ukucaju samo iz drugog Google-a veternik. Iskače sve. Postoji tekući račun udruženja, znači sve je navedeno tamo na društvenim mrežama. Ima i broj mobilnog telefona. Slobodno nek se obrate na način koji njima najviše odgovara. Tako da sigurno će se neko odazvati. Da, ima humanih ljudi i u Novom Sadu, a naravno i šire. Da, hvala Bogu, da. Da, kažete, lagano se razvija ta svest da pomognemo jednim drugima, to je isto jako važno. Da, ali mi smo posebno i ponosni što decenija udruženja, znači 10 godina slavimo ove godine, tako da još i ove nagrade, ono, srce je puno. Da, to je najvažnije. Nikola, kako vaše okruženje reaguje na vaš rad, pa i na ovu, naravno, nagradu koja je zaista prestižna? Moram da kažem, kao što i Sandra rekla, da zajednica se budi polako, još nije, znači, potpuno budna, ali budi se i sve više nekako razume ono što ja radim i stvarno moram da kažem i da se zahvalim na velikoj podršci svim ljudima koji su tu za mene. Uvek kažem da su sve posete dobrodošle, svi mogu da nas posete u Srbobranu i vide 100 životinja o kojima ja brinem. To su uglavnom psi, mačke, zečevi, čak koze, papagaje. Sve te životinje su spašene i živeće doživotno kod mene. To je kao neki mini zoološki vrt. To su sve kod vas u dvorištu. Sve kod mene u dvorištu. Privatni azil. Privatni, jeste. I ja sam ih bukvalno sve lično doveo u moje dvorište. Svi su zdravi, veseli, razigrani, socijalizovani i svi traže neke, većina, znači 99% životinja, traže novi dom. I prosto, eto, nadam se da će ljudi doći da udome životinju, jer to je jedno plemenito delo i preporučit ću svima da udome psa, jer taj pas će tu ljubav vratiti stostruku. A kako da vam se jave svi zainteresovani? Mogu mi se javiti putem Instagram profila Animal Rescue Nikola ili putem Facebook profila. Animal Rescue Nikola. Jel se javljaju ljudi? Javljaju se, stvarno moram da priznam da ima udomljavanja i veoma mi je drago što se svest dosta diže, ali mislim da, eto, treba što više pojedinaca poput mene da bi zajedno uspjeli da podižemo svest ljudi na neki viši nivo, svest ljudi o napuštenim životinjama. Jel postižete vi to sve? 100 životinja zaista treba negovati? Da, uz pomoć porodice uglavnom, ali nekako na meni je taj najveći deo. I prosto treba voditi te društvene mreže i voditi brigu o psima, veterinari i tako dalje. I nije ni malo lako, ali kad nešto volite, prosto ta ljubav me tera da idem dalje i dalje i nema granice. Lepo, imamo dakle ovde dva primera, dve dobre porodice i čestitamo celim porodicama, naravno, jednoj i drugoj. Hvala vam što ste došli u jutarnji program, da vas prezentujemo i pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala vama. Hvala puno.